Vidi, Nebešica, vidi. Šta je to, Mili? Šta je to? Šta je to? Šta je to, Srećo, a? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Sad, jesi ga slikala? Snimam ga. A snimaš? A ja rekao slikam. Šta je to, Srećo? Šta je to? Šta je to, Mili? Ajde, opa! Šta je to, ne boj se, šta je to? Šta je to, Mili? Tu lepo, Srećo, je lepo? Ne boj se, šta je to? Opa, vidi. Letku. Pipa. Ne boj se. Ne boj se. Šta je to, Mili, šta je to? Šta je to? Šta je to? A? Svira, jel svira? Ne boj se. Zanimljivo ti, a? Ti zanimljivo? Ćemo još jednom. A? Evo. Lepi. Opa. Opet si se prejao.